su meni grobove kopali ovdje. Grobove. Druže, deca od 2 godine, 3 su mi vređali. Sam došao. Pravo, po cijel sam se modra, sam cijel kako se bio. Skuliraj, bro. Ja, bre. Prosvjetaš, skuliraš, uzmeš, brate, jako... Ne, može, bre, rešit će me, bre, za 3 dana. Si lud. Za 3 dana će me rešiti degenerik. Gle, šta mi degenerik, kada? Pusti se, to će da lađe. Čuje, bar, se pričamo. I te će da bude Uprat. Pusti se. A, lično shvataš što ođe, drago. Udar sam ceo koliko se stiska. Ovako. Treba ti to. Znaš da koliko preskučim 100, brat? Znam ja sve, ali... Ovo ti je psihološka igra, bro. Evo opet na tam prka. Pa si ti što on priča njemu Darko, rekao? Šta ti Darko rekao, druže? Pa šta 10 ljudi laže od... Šta pričaš, bre, druže, bre? Šta pričaš, druže? Njemu će neko da puši kure. Kaže, si rekao da se ne povlači, a ti pazi, rekao... Pazi, debil, pazi, svi čuli, razumeš šta ti ja pričam? Meni si rekao 3 puta... Ma svima, brate! Daj ovo šta. Svima, brate! Evo mu da, evo mu da. Svima rekao isto, ja menjam priču, nisam... Ako bi udario? Ne, ja bre, da pitam bre ljude da me vode, da bre, da spavam tamo bre, sti lud bre, ne znam bre. Neće ti niko, ništa. Ma, ja bre. Neće te dirat u tom smijeku. Militari, prijatna noć. Ja sam gospodin. Sutar će te podižu. Ja sam gospodin. Ha? Prijatno. Znaš ti imate čega sam se ja ovdje sve nagledao, za ove 14. Ima gdje su... Pa jesi ti ovo, brate, šta? Ljubali jedne druge, lomili, lomili naočar oko 1000 eura, svašta. I poslije najbolji prijatelj. Daj, molim, samo nemoj kako mene se dereš, brate, mili, je. Uđi ovo. Nije džoger i kofa u odabranima, ne? Ja mislim da je bio u rehabu. Šta će da im je sronio? Šta pričate vi? Šta pričate? Ko me zove? Izlazi s mokrom kosom napolje, bolesti. Hvala, brate.